Ja se već 7 godina lečim. Ljudi koji imaju ove probleme sa tim imaju jako slab identitet. Znači, mora dosta da se radi na gradnji identiteta. Upravo zbog tih gore-dole epizoda. Manije, hipomanije, depresije. Manija te povede toliko gore da misliš da si svemoguć. I onda odjednom padaš na dno. Poraditi na gradnji identiteta da bi ojačao sebe u tom smislu da možeš da se nosiš sa svim tim stvarima. Ostavili ste me u čekaonici. Dovoljno dugo da shvatim da ne marite. Ostavili ste me dovoljno dugo da mi strah izjede i ono malo hrabrosti sa kojom sam došla. Napustili ste me kad ste mi pomagali. Rastavili na parčiće, pa izbacili napolje. A napolju je bilo mračno, nepoznato. Dopustili ste vama na dušu da isparim zaboravljena.